Malo pojačamo vodu cvuče. Si vidio, mali? Sam gledao. Jao, majku ti kurvi. Thank you.
Pobjeda, zašto? Dule je, čekaj, Dule je Yoshi, Nido je Mario. Yoshi je ovaj Roze Birdo, a ja sam princeza. Roza Lina. Wario Dive! Požuri, šta ti kažem? Ovo tehnički ide mi ovu koristalo. Ne znam gde je. Idu kod tebi, nema na dve. Ja ih pratim. Uglavnom su te pratiti. Neko da ja na bot. Se pušu stiklu. Oduzme dvaja. Jao, brate, dao se me potrebila. Nije teo mi baci ultimatu, ono... Evo, me neće, vem ti...
Gdje je da zamolili se sad drankovistima, tebe sam da pokušam. Ovo, to je dobro. Bukavno se samo vrti na azu, stavljaš da opališ. A to, brate, stvarno nema šanse. Start.
No, kraken bi bio. Za malo sam. O tu kevet. Bravo, Nikoliću. Hvala, hvala. U nas se refleksima, brate, je najbolja. Što zastavicu ne pijeti. A, jeste dobro. A ima mnogo dobrih. To smo ja, Miša, Ivan i Spava. Ja, Miša i Marija, brate, znači... Da, da. Ili Marija ispala, ne mogu setiti, tako nešto. Danas smo terali, brate. Znači, više nije bilo... Ono, levo, desno ti izabereš. Da, ja, znam, strom. Znam, znam. Dobro, znači, je, to je baš dobra igra, ali kažem ti, ima baš dosta dobrih. No, ovaj deo mi se mnogo sviđa, zato što su zvukli iz svih delova Mario Partija, sve te najbolje igre ispakovali su u ovaj deo. Tako da, stvarno, ima mnogo veliki izbor dobrih igara. Ja bi najviše ovo da imam s kim igram onaj odbojka. Odbojka, isto u te igrici imaš odbojku. Ne znam pojma, možda mi je padalo s ne. Aj, ne moguće, top je. Opet versus. Samo što mi nismo igrali na tu foru s tim novčićima, mi smo samo igrali igre na pojemu. Da. Na meni se ovo sviđa, zato što kao igraš ponovno, da baciš packu, igraš packu, igraš zvijezdu, da igraš zvijezdu. Opet se. Jo. Ovo je dobra igra isto. A ja. Nikola igra. Da, 19 novčića. Koliko treba za zvijezdu? 20. Samo Nikola. A evo najdalje zvijezda. Wow.
minus 14. Ja, čak se pripremim za ovo. Ja nisam je možda. Nisam je možda. Za 40. Skoro pola sekunde. O, vrate. Nije Dula. Dula Yoshi. Dula je Yoshi. Wario Dice je Vario, a Miloš je ovaj raz. A Miloš igra na Bramadulu ime, aha. A to je druga stavlja. No, ono za prvi čovjek stavlja. Ha, gde da ode, a? Vidi levo. Ha, Petra. Jao, jedan dobije, da li ide dva? Isto jedno polje, prijatelj, isto druga, ne vega. Jao, jadan. Jedan, dao sam glavu ovamo. Ovamo mi treba 9 uzazim, ponoć ja da stanem tamo. Bot, ne smiješ ili? Pa prije mene će da igra. A ima pare da je kupi. Pa... Pa svejedno ti ćeš posle njega da prođeš. Pa, a ne možeš da, da kupiš ali tu gde. Ali me ona menja mesto, ono staje tu. Aha, to je druga stvar. A ja bar uzem neki item. To je druga stvar. I nisam znao. Finish! Jao, što kasni stream, brate, odraguješ pa tek ja vidim. A jao, jebem ti game. Miša, definitivno igramo dobro. Znaš šta da radiš, Daniele? Kad ti okrene, odmah mu uzvrati pa nastavi na sljedeći, ako može. Ja
put se pokaže, jebote. Winners! Što Miloš ovo? A, pobedili su. Nice. Wario time! Za bi bilo fair, ti prvi ti imaš potis. Ja uvek imam... Aha. Na početku bacaš kocki, pa ako bace više, ta igra prvi. Aha. Ja sam bacio keca... Sad će uzme on pre. Aaaa, sad će niče da uzme pre Dulojta. Zato ti kažem, meni se ovaj mod mnogo sviđa, naročito kad je full ekipa, kad si četvora, znači... On to njega upravo gurno. Sa platform. Nije ga gurno, tu je. Aha. Ovo se sklonio, kad se gurno se gurno. Grrr. Čekaj, ko je bio ispred, beše... Dule. Dule, Dule. Valo, meni daleko, jebote. Uj, ti pičku mater. Ajao, srani. Mraku, bežiš od njega, možeš se padat s njega. Ne mogu ništa sad. Ima ono što mi gura, valjda, ne. Može ti ti da ih guraš? Idemo svi zajedno, su što je protiv njega. Ako jedan od nas preživi, onda... Aha, vremenski. Aha, nisam to, to nisam znao. Bravo. E, dugo ispao. Ja sam mislio da igramo zapravo svi, ali sam Dule, zato što pođem gdje desno. Ja. Ovo je desetka. Šta je skeleton key? Šta je skeleton key? Ima vrata, naprimjer ja da sad to ima, mogo bi stigne mnogo brže do zvezde, jer... Ću ti pokažem kako je na potezu. Aha. Ima tamo u onom krugu gdje ja stojim ima vrata koja mogu se otvore samo sa tim ključem. Aha. Ono pretvrti, da ne mogu viš. To ako imaš kod sebe inventaru, a desi se da zvezda bude bliže, onda baš potezu. Laaaaaa. I pobednik dobio skoro sve. Čekaj, Lano vamo oduzo... Da, da, da. A pobednik igre! Ajaj, da li je mogo veći RNG od igre? A daj, brate, to je tako sranje. Kažem, good luck, Daniel, za tebe navijam.
Ja ću za Dule, da. Duli napravi od svog osranja. Ili ne, ili Miloš. Evo, sačekaj još malo, možda bi ušlo važno. Evo, on uhvati jednu zlatu. Nikola. 5, 3, šlele, 6, Dule. Ne Dule, ovaj Miloš. Nice. Ejde da mu sud uzme tako. Let's go. Ja vidiš ovde gde ova strelica, čekaj. Hello. Vidiš ovde. Aha. E tu ima viš znak od ovog kija, tu mogu bukvalno presječem pa da idemo ovamo da ne mora da imam krug. Da, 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 da. Prepostavio sam da je trko nešto. O, pare. Daniel igra sa Tuleta, Tuleta ovog jednog igrog brata igraju Mario, moj party. Da, igramo multiplayer full ekipu. Imaš stream, pa trovo imaš, mislim, link na Discord. Tu može. Slobodan u nedelju, sve. U nedelju? Da. Jes. Ne znam tačno. Ušte će teramo kako se ga ne zve. Pa ima i jedan iz popova. Da. On će dobrati. Kombi. Da sad te razpočeš. Da dođe, pa moram ja da nađem još tako neko. Finish! Evo šta je to, bedak. Evo šta je to. Da ćeš s internet da radiš. Mikice na stream da gledaš, kažeš da je odnosno. Pa kad se vrati u Markovac, šta će mu svi lajnic? Uzimo internet, sam znamo što treba čovjeka. Aha. Ne znam, kaže moš. Sovi su vam imali internet, kada je vam imali ništa. To znači da je znači. Možda mogu ja sam da uzmem, ali mogu. Pa ako ne ide preko telefonske linije, onda da. Ne znam, na koju furu. Kabelska, da. Koksijalni kabel sam ne koristio ušte. Pa, to ne znam. E, ti koksijalni ili opet? Ti koksijalni. Ušte... Pa, ako ti isti priključak, ti kući od...
onda lovi. Zašto begate iz hranica? Nije bajna. Pa i ne isprati se. Kako to lozi. I ovaj stan. Ja ne znam da li zbog toga što je bilo plavljeno, pa toliko baš se skuplja vlada i sve to. Da je to izolacija visoka. Stan je bio si Daniel, stan je previše visok. Znam, bio si. I sad se, sad skoro vidim nekog čiču iz nekog stana koji je kada spadu. Vodio bi u starački dom, živio sam. Nisu isključeni gorec, plavljeni gorec, vlažnost, znači svuda nekako je mnogo veća. Ja otvorim prozor, uzmano sam kako sam to i neće da ode ispod, ispod 60, brate, ne, nevjerovatna stvar. Najde, stvarno je užas. Nije baš mnogo različno, znači, nije da je perfektno, razumeš mi ovaj. Sada imamo malo i dvorište i zbog to zaka poču malo da se kotrlja. To je najveći problem prodavnice. Najveći problem... A dobro. Ima i toga. Ne znam kako da ti kupiš. Minigames, svi budu... Bože, bože, bože. Slušaj, pošto sam dipatove mazeće da bude malo razlike između... Ovo je zato što sam opatio da ih... Dobro, dobro, okej, nemamo da brinu. To je 50, ja mislim, komadama. A, fino. Tinu pravi. Da borimo zajedno. Pa znam da borate zajedno ovi. Aha, ti kukaš na njega zato što on ne upravlja. Kako imaš do 2D, Dani? Če kupio? Guzu, kupio sam imao bre. Nisam vidio. Trebalo mi 16 spoilera, uzimam ono za 3 kocke, bacam četvorku.
desetku i dvojku. Ej, tava. Baš ste uzu plus 5. A uzu plus 5. Aha. Nije imao dovoljno. Nije, pa treba mu 8 zvijezde, a bacio ja... 5-2. Ja, da. Ovo me treba 17. Ček da pokrenim bez laka. There it is. Lele, iz dva puta imao dole. Lele, lele, lele. To me ne oduzme, da niđe nešto da ovo izgubi zvijezdi. Viješ za Duleta da izgubi zvijezdi, će da čuva to posle u stream. Nema veze. Kongac. Ali glupo što samo jednu zvezdu možeš da kupiš. Kome će krade me, neće meni Miloš. Random lele. Dobre. Kad je palo na Miloša. Vidite ko je razpočet. Gledam ovaj review od suđenja od Johnny Deppa. I ne mogu da verujem šta se dešava. Koliko su glupi, koliko je advokat. Glup. Glup je za medalju, vrate. Da, vrate, da je. Uzme i pita ga nešto i ovaj mu odgovori i on kaže, a ne, objection! Odgovor na moje pitanje ne može da bude legitimno za to što sam ju rekla, kazala. I onda ga pita sudija, pa što si pitao? I on kaže, da. Uvijemo to, to je pravo. Kakav heroj. Što se Miloš izjebo misli da kaj? Ajajaj. Ima prvo, drugo, treće mjesto izgleda. A nije samo vage, Vince. Ovo nije bitno. Wario Dives! Sad...
vrata bliže ili nisu? Ako ide na vrata. 8. Ako ide na vrata ili još i brzo prelazi. Ali nije teo iši. Neće da ima pare! Neće da ima pare! A jao! Neće da ima pare! A si jao, niče da si se izjebao. Trebao bi da dolazim isti ključ. Ja mislim da je bilo bliže. Niče tako kontra stranom da bi uzim pare. Ovo je možda ukrade zvijezdu. Ne možeš, šest. To, ne meni, ne meni, ne meni. Šta broj minus 50? Pa dao 50, novčića u hranu zvezdu. Ja me zajebavaš. Vara, paco. Vara, paco. Samo nešto veće tri. Uzimo zvijezdu. Da, da. Piše 15, tu te stavim. Aha. You got a star. Aj jao. A vamo pa dole sad. Levo valjda. Sad ne mogu da biram. Sve putevi su jako smrdla. Raskrsnice. I to raskrsnice ako ne ide jako smrdla. Ima strelice. Aha, aha. Kontam sad. A ovo je glupo. Aaaa, hajde, tu je top! Kako smo Mišu izjebali na tu igru? Leave a guild! Nemanja. A? Leave a guild! Kako beš, šta kuća? G quit. Slash, quit ili samo... Slash, slash, quit. Sve zajedno. Jesam. Miša ti online, ako hoćeš, možeš njegovat. Ova dvojica sad mogu se dogovore, da se jedan budu kada biti na PR. Je li on u nekom gildu? U našem je starom. Pa, neka li u ja. Jel Miša zaboravio Discord kako bi se koristio? Igra, ja mislim, sa Ivanom, Dr. Mario. Pa ako je online, kako igra Dr. Mario?
Ono, bo to malo prijde do kuhane. More. Wario time! Pisao sam mu sad će vam. Rekao sam mu da te visko trpi da. Pa skuče je se. Gde je moj epik u pravo u životu, hoću ja jave. Ne znam. Mislim, ja znam gde je, samo nikad ne. Da, zbog novčića. Lele, Tu? Ja sam postavio ovog fature što mi si uvijek dogovori, inače da mi je sve ne znamo da dolučaš. Pa ja. Da. Da, mapu da vidim. Da ne mogu otvoriti da vidim. Pa znam. Biram random, ali sve jedno. Ono u Dream Depo. A, to je to. Uuu, tu sam ja, vrate. Četiri petinje da je napravio. Ja sam pet i nešto na rukama. Ne mogu se sjetiti tato, znam da sam baš, baš mnogo. I to iz prve, a Miša... Kaže, a ti ne znaš ovo nikad. Ah!
Al da pojedi. Ja sam 5. Nikice, da nije izvodljivo nekako u subotu da, da ovo odradi. Ali ne mogu, ne bi. A zato što u nedelju prvi ja bi trebao da radim. Sad sam pogledao slučajno. Čekaj, 1. maj je i vidiš što radiš. Da, slikam stanje. Nikad niko nije kući ne znaš. Da, zapravo, iznenadio bi se koliko su ljudi su zapravo kući. Nije to kao što prvi. Znam. Vidiš kako je vreme sad. U godinu, valjda neću da radim drugog i trećeg, da ću vidjeti. Jer ti sigurno da taj sa kamion možda da ne. Kombi šta već. Miloše, molim. Jel tebe interesuje da ti igraš retri uopšte? Kade? Pa u... kroz ovu ekspanziju i u vrat. U vrat se razmišljam, u ne. To? Ne znam, pitam. Pitam me čovjek šta igrate. Jer mi ne pada na pamet, sad skupljam iteme. Ne, to mali, možeš kupiti iz 3 rano, da. Da, to što niko ne koristi TG. Uzmi što off spec. Hvala sebi i niko me ne drepi. Da pričate. Gear, retri gear. Paladina. Niko se retri paladina ne koristi. Par stvari možda vori, to je to. Par stvari od email koristi i par stvari letem. Ali baš šta je letter, ko koristi letter? Pa kad rogova, pa nema rogova. Iskorenjeno. Kako, u čemu je problem? Pa i šamani ti koriste. Rogova nema. Pa i šamani ti koriste. Meni sad su tebe iskajđava ti. Pa nisi ti na meni jedini šaman u igrici. Nisam. Ma ko je jedini drugi? A što planira i brat da igra, šta? Da, on, pa on sad pravi guild za brat, generalno. Ovo ću bude vrati ako mi sleduje Shadow Moon. Pa pričaj s čovekom, dogovorte se. Sad je prilika, sad dok, ne, dok nema drugih paladina... Ja sam ono, ja sam ga već imao sad, mi treba samo još jedan. Mi će ti pomognemo, naravno. Treba se. Samo kaže čoveku da, ono, dogovori se s njim kako hoćeš. Mislim, ono, mi ako budemo počeli da raidamo i ako tebi gura sav retro gear, da možeš da ideš, a da se ne mučiš, što ne. A ono, ko za baksuzga mi izađe Lich King kad ja budem otišao na odmah dole. Šta ti je dole? Pa kad će to bude? U septembru. Da, jebo, ne ideš na mesec dana, valjda. Pa na 3 nedelje. Mogu, jebo. Da, da, pravda ideš na mesec dana. Mislim da je vreme da... Da. Vreme je. Mnogo stvari su vreme.
cim do odmah. Jebno, koje na glavu mi je palo jebno. Pa ni ti to posao. Ti ideš da odmoriš od posla. Imam da se odmorim od pustinje ove. Ajde, Niđo. Lako noć. Lako noć. Wario Times! Mega bi te zavinilo za kaška. Zvijezgu jebe, ne baci keca, ne baci keca. Bukvalno prvi ko stigne je njegova. Ako stigne do duha može zavljati zvijezdu. Ne se plaši da će staviti do zvijezde i zvijezde. A. Ovi stikeri su zvijezde što možda šalješ. Ako možeš da kradeš zvijezdu? Ovaj Ninja ima 78 palica, znači ima dovoljno da možda krade zvijezdu, a mislim da je bio 4 ili 5 polja od duha da krade zvijezdu. Aha! Da imam jako moli boga baci keca, pa ću sada probam da iskoristim da zamenimo mesta, još ako Bog da da dobijem na igri bar 4 novčića da mogu ja da ukradem zvijezdu. Aha! I da me usere da se zamenim s njim, pošto ne biram, ako sve krene da mogu prema. Znajući moju sreću, da ja ću vratno da se tradujem s nekim koje je u tri lepe pizde mati. Jesam. Start! Nisam ja pratio šta igra. Će me zabrzi zbog ovoga. A ja, opet lije. Dobro, ima tamo 20. Ja bi da puštam. Ne, pa baš. Ne seri. Odmijem. Lako noć. Lako noć. Lako noć.
Woohoo!
Zamalo. Koji si zručio? Wario da! Ja ću vas napuštam. Ču da spavam. Laku noć. GZ? Winner!
gdje? Razmišljao sam se bio da igrao. Ubedio sam da su te zvezde. Aha.